trenutka kada sam baš taj sok koji su oni poslali popila, ja se apsolutno više ničega ne sjećam. Što se tiče žrtvi, zaista to može biti bilo ko. Vi imate onda jednu crnu rupu u sećanju i tokom te crne rupe moglo da se desi bilo šta. Vi ne možete nikada 100% sprečiti da neko, da li ko dolazi slučajno i dolazi radi turizma u Srbiju, da ponese tu drogu i da je zloupotrebi negde u nekom klubu. Koliko je devojaka u Srbiji popilo piće u kome se nalazila neka od takozvanih droga za silovanje, niko vam precizno ne može reći. Broj prijavljenih slučajeva veoma je mali, ali nedavna lavina ispovesti na društvenim mrežama pokazuje da i ne slutimo razmere ovog problema. Sa mojih nepunih 18, to su mi uradili drugari iz osnovne škole koje poznajem ceo život. Ne bih nikada saznala da prošlog leta, eto, posle 5 godina nisu slučajno izlanuli da su sipali u piće devojkama nešto da ih podstakne na seks. Njima sprdnja, meni trauma za ceo život jer se ne sećam apsolutno ničega. Moje drugarici se desilo relativno skoro u Beogradu. Nju je odmah zapazio konobar i stalno je donosio piće kao kuća časti. Njeno pivo je penilo pri vrhu, a moje nije. I primetila sam da nešto nije u redu, jer je jedva stajala na nogama. On je hteo da je vodi kući, međutim ja sam veoma burno odreagovala. Drugarica je jednom prilikom izašla i sipanio je GHB u piće. Probudila se kod nekog tipa u vikendici. Na kraju je saznala da je trudna posle mjesec i po dva. Nije spavala ni sa kim u tom periodu osim što je taj tip silovao. Njemu je zabranjen pristup i dobio je zatvorsku kaznu, a ona ima ćerkicu od 2 godine. U jezivim ispovestima ove devojke govore o spajkingu ili jednostavnije rečeno trenutku kada im je neko sipao nešto u piće. To veče sam izašla sa drugaricom u jedan beogradski lokal i u jednom trenutku neki momci koji su sedeli za šankom su nam poslali piće. Tada mi ništa nije bilo sumnjivo pošto su delovali sasvim okej. Okay. Ja sam tada pila samo sok, međutim od trenutka kada sam baš taj sok koji su oni poslali popila, ja se apsolutno više ničega ne sećam. U najgorim slučajevima spajking se završava silovanjem koga se žrtva ne seća. Naša sagovornica i njene drugarice imale su ipak te večeri dosta sreće. Desilo se to da je neki momak uopšte ne znam kako provalio šta nam se dešava i brzo nas je izveo iz lokala, on nas je u stvari i doveo u njegov stan i onda nam je kasnije kada smo došli sebi ispričao šta se u stvari dogodilo. Ja sam kasnije morala da odem lekaru jer u tom trenutku bila sam nevina i ispostavilo se da je sve bilo u redu. Od supstanci koje se koriste kao droge za silovanje najčešće je GHB ili gama hidroksibutirat. Poznata je i pod imenom G ili klupska droga i prilično je dostupna. U nešto većim koncentracijama GHB izaziva recimo euforiju i jedno opušteno stanje koje je slično stanju alkoholizma, pa se često i u te svrhe upotrebljava. Međutim, nešto veće doze od ovih izazivaju efekte koje srećemo kod slučajeva silovanja, kao što su pospanost, konfuzija, dezorijentacija, upadanje u san i gubitak pamćenja. U toksikološkoj laboratoriji Instituta za sudsku medicinu u Beogradu tragovi G-a i drugih droga koje zloupotrebljavaju seksualni predatori traže se najčešće u uzorcima krvi i urina. Pošto se ove supstance vrlo brzo eliminišu iz organizma, nekih 12 do 24 sata je vreme eliminacije za recimo GHB, dok za neke druge supstance kao što je flunitrazepam to vreme je malo duže, 48 do 76 sati. Najbolje je uzorak krvi ili urina uzeti u to vreme. Postoji li šansa da se G ili GHB prepozna
po nekim svojim karakteristikama? Nažalost, ne. GHB je čvrsta supstanca u obliku belog praha koja se vrlo lako rastvara u vodi ili u alkoholnim pićima. Tom prilikom, rastvor koji se dobija je potpuno bezbojan, bez ukusa i mirisa. Tako da se jako teško može detektovati. Pominje se nekakav metalni ukus u ustima od toga. Postoje li saznanje o tome? Ne, ne postoje saznanje da je to zaista metalni ukus. Možda je neki blaži metalni ili slani ukus, ali se on vrlo teško prepoznaje, naročito ako se radi o rastvaranju GHB-a u alkoholnim pićima. Vrlo brzo nakon stavljanja u piće i nakon što osoba popije to piće, u periodu 10 do 20 minuta, najkasnije do pola sata, počinje dejstvo te supstance i drži i dostiže neki maksimum oko 2 sata nakon uzete supstance, a može da dejstvo bude čak i 10 sati. Osjećaj opijenosti, otežana mogućnost kretanja, teži je govor i svakako negde u najekstremnijem slučaju može doći do gubitka pamćenja, svesti ili čak smrti. Direktor vladine kancelarije za borbu protiv droga objašnjava da je GHB prvi put detektovan u Srbiji pre 10 godina. Ona je i tada donošena u Srbiju, to je tadašnju zemlju, donošena je iz inostranstva. Sporadični ili oni koji su namerno samo se bavili krijumčarenjem ili sporadično su donosili i turisti, ali i ljudi neki iz kriminalne sredine iz Srbije su to donosili, međutim to je tada sprečeno. Dakle, podaci o zaplenama ne govore da toga trenutno ima u Srbiji. Da. Ono što MUP ima tu veoma, da kažem, detaljne evidencije i o zaplenama, o svih supstanci. Mi nemamo nekih posebnih podataka sada da su ogromne količine te vrste supstanci na teritoriji Srbije. Ono što su negde naše istraživanja pokazala jeste da ljudi do GHB-a, pogotovo u Beogradu, najlakše dolaze preko interneta. Tako da definitivno jeste dostupan. Nevladina organizacija Regeneracija bavi se edukacijom mladih i istraživanjima vezanim za droge, a brojne akcije sprovode i na terenu. Radimo blisko sa zajednicom, pogotovo mladima koji su negde aktivni u noćnom životu. Tako da imamo dosta iskustva sa samog terena. Kada govorimo o spajkingu, zaista može da se desi bilo kome. Ja sam bio u situaciji da smo devojka i ja zamenili slučajno naše čaše i sat vremena kasnije ja sam ostao bez svesti. To svakako nije bilo namenjeno meni. Osim G-a, u pićima žrtava završavaju još dva leka. Prohipnol je lek i koristi se kao dobar sedativ i hipnotik. Ketamin takođe. Jedna sintetička materija koja se koristi kao lek, široko je zastupljen u veterini u principu, zato što je izuzetno snažan anestetik. Ove droge za silovanje koje se koriste u ove svrhe mogu da se nabave na ilegalnom tržištu i to nisu skupe supstance, odnosno preparati. Rohipnol u principu na ilegalnom tržištu može da se kupi po ceni od 10 do 15 evra, GHB je nešto skuplje. I ketamin se nabavlja
preko veterinara i uvijek postoji mogućnost GHB također na tržištu. Donosi se iz zemalja zapadne Europe, odnosno onih zemalja gdje se legalno mogu nabaviti, ali kao i svaka druga supstanca, uvijek postoji krijumčarski kanali kojima se uvoze i kojima se nalaze na ilegalnom tržištu. Ono što je na meni poznato je da još uvijek ove droge, ove supstance nisu postale sastavni dio organizovanog narkomiljea, narkotržišta, nego su uglavnom stvar pojedinaca nekih. Pre nekoliko godina srpska policija zaplenila je čak 4,5 litre GHB-a, što bi bilo dovoljno za čak 10.000 doza. Ako do zloupotrebe i silovanja dođe, žrtve čeka ne samo teška spoznaja onoga što se dogodilo, već i borba sa sistemom. Nekada uopšte ne postoji sećanje na ceo događaj ili taj vremenski period, tako da je zapravo dosta teško i nadležnima da odreaguju kada osoba nije u potpunosti sigurna šta se desilo i nažalost to negde jeste razlog zašto određeni broj žrtava ni ne prijavi nasilje. Jer ukoliko ne znaju šta im se desilo, oni ne osjećaju negde da uopšte imaju pravo da prijave, a svakako bilo koju vrstu nasilja treba prijaviti. Taj jedan period 8 do 10 sati nakon toga, žrtva se ne seća šta se desilo i kako je bilo, međutim može da prepozna na sebi neke situacije, neke indicije koje ukazuju da je možda bila predmet seksualne zloupotrebe. Razumete, onda bi bilo poželjno da žrtva, ukoliko posumnja ili čak izvesnije, ukoliko pretpostavi šta se desilo, da pozove policiju, da se obrati policiji, da ispriča šta se desilo, koja je to kritična situacija bila, da se uputi na lekarski pregled, da se vidi da li je bilo tragova obljube, da li je posebno ima nekih tragova sperme i sličnih stvari koje se vezuju za sam čin obljube, da li ima nekih tragova na njenoj garderobi. Preporuka je nikako ne bi trebala da se tušira, da se pere, da skida tu garderobu sa sebe, da je pere u mašini i tako dalje, jer na taj način uništava tragu. Ono što se generalno ne dešava kao sistemski pristup jeste da žrtva bude upućena i na psihijatrijski pregled, odnosno da se prosto sagleda njeno aktuelno psihičko stanje, jer svako nasilno seksualno opštenje predstavlja jednu psihičku traumu. Ono što je također interesantno jeste da se žrtva, dakle ovdje u trenutnom modelu, šeta iz jedne ustanove u drugu, što je s jedne strane neprihvatljivo, jer ta žrtva ponavlja jednom, drugom, trećem, četvrtom lekaru istu priču. Pre toga je tu priču ispričala u policiji, posle toga će pričati u tužilaštvu i to se nekako smatra retraumatizovanjem žrtve. Dakle, to su radnje koje nisu neophodne ako je sistem dobro organizovan. Mi nemamo zapravo neke centre za žrtve seksualnog nasilja. Dakle, to je nešto što bi u svakom društvu generalno trebalo da postoji, da bude jedan multidisciplinarni centar u kome bi žrtve seksualnog nasilja mogle da dobiju i zdravstvenu zaštitu, a da paralelno sa tim dobiju i da se pribave dokazi o izvršenom seksualnom nasilju, pa konkretno i o korišćenju nekih supstanci kada se na to sumnja. I sam spiking, odnosno sipanje nečega u piće, devojka može doživjeti kao traumu. Ono što je u stvari najteže u toj situaciji spikinga i zašto to možemo nazvati, zašto to jeste traumatično iskustvo, i u stvari ta nagli gubitak kontrole, gubitak tla pod nogama, u stvari vama je neko oduzeo vašu bezbednost i kontrolu koju vi imate nad sobom, neko je izdao vaše poverenje. I to je ono što u stvari jako, jako boli. I ukoliko je sve to još dodatno uvijeno nekim velom tajnovitosti, sramote, skrivanja, utoliko je i teže. Zbog zamagljenog sećanja i komplikovanog dokazivanja, žrtve teško odlučuju da silovanje pod dejstvom droge prijave. Tu nastupa borba sa krivicom i sramotom.
Žrtve najčešće krive sebe, a Boga mi krivi ih i društvo. Mislim, ne olakšavamo im previše. Sa sve vrlo, kako da kažem, ne naročito korisnim izjavama, zašto nisi pazila, trebalo je da vodiš računa gde izlaziš, zašto nisi nosila piće sa sobom, šta si obukla. Takođe, zavisi gde se spiking dogodio. Ako se dogodio u nekom noćnom životu, u nekom klubskom settingu, koga ćete optužiti? Posebno pitanje jeste ko su ljudi spremni da iskoriste drogu da bi neku devojku silovali. Priča se o manipulatorima, o psihopatama, o narcisima, o sociopatama, o mračnim ličnostima, toksičnim ljudima. Dakle, sve su to različite terminologije iz nekih različitih teorija, ali ono što je negde zajedničko za sve te neke termine je u stvari nedostatak empatije i sposobnost da se ide jako daleko, da se tera ka svom cilju bez obzira na posledice koje to ima po druge. Dakle, u nekom najblažem slučaju mogli bi reći da je to osoba koja je emotivno nezrela. I često možemo da vidimo te neke primere spikinga među mladima. Ukoliko ste doživali spiking ili bilo kakvu vrstu seksualnog nasilja, organizacija Regeneracija jedna je od adresa gde možete potražiti besplatnu psihološku pomoć. To nije nešto što treba da se krije i da ne postoji osuda u tome. Dakle, žrtva koja je to doživela nije ni na koji način kriva za to. Ne postoji ništa što ste vi mogli da uradite da biste zaslužili da vam neko spajkuje piće i uradi vam nakon toga što god vam je neko uradio. Ipak postoje neki jednostavni koraci koji bi mogli da smanje šansu da vam sipaju drogu u ono što pijete, a i društvo i mediji bi mogli da pomognu. I da to bude isključivo flaširano piće koje se otvara pred njima, da ne uzimaju piće koje nije flaširano, koje im se nudi od strane nepoznatih osoba.